Nie mogę tam wyrazić. I tam wyrazić. I fratello. I te kakier ma krzelice. Ova vam je buđava jabuka. Pogledajte vi to. Zrelo. Zrelo. Vidite vi to samo za vas. 20 dinara komad. Ako gladnite uspuda možete da pojedete. Jak sam i bojda mi. Ću vam pokazati kako se kašlje. Ej, Pijte frutelu. Smejte. ono, 50. I kupus je zdrav. I krompir. Još jedna jabuka. Vidite, taj kvalitet samo kod nas. Banacka ocrviju. I vidite Lamborghini Ferrari. Vlado, ne, to je šice. Vozi 200 leću krivinu. I pustit ćemo vam Jackson i bajdame. Pustit ćemo kako se snimaju pornići. Ostavimo krompir purec i vrabac je zdrav. Smejte se. Baraniju, jedite baranije. I doviđenja. Ćao. Vozdra raja. Pozdrav, ba!